Da, kota 4-3-2, 600 gaz. Ivan duguje pare nekom zelenašu, Aleksa je taj dug uzeo na sebe, to znaš. Da. Nateraj zelenaša da pritisne Aleksu da mu ovaj vrati dug. Danas sam iz raznih izvora uspeo da kompletiram njen dosije. I? Malo je reći da vam se neće dopasti ovo do čega sam ja došao. Da mi ispričate sve o sobi i vašoj porodici. A ti sedite dole. Jedva čekam da mi ispričate kakav je Aleks. Je liči na mene ili ima ovaj moj smisao za humor, je li kreativan, maštovit, druže ga bi ovako prijatan kao ja. Sve to što ste vi meni ispričali, ja to znam već odavno. Samo ste gubili vreme. Baš ste sigurni da je to bilo? Bilo bi mnogo glupo, a nakon ovoliko godina bavljenja Boškovim slučajem, gospođa Ada i ja nismo prilično sigurni. Tu ću ti sad pokazati jedan kratak film. Luka iz ovdje. Neću vam se izvinjavati što smetam, jer to radim namerno, a neću tražiti ni dozvolu da sedem. Dobre se sedem. Šta je? Igle se delije. I bez se šećera. Saznao sam nešto mnogo lepo. Ja imam ćerku.